ako neko na šopstoru voli da se rasladi, da mu bude prijatno, to sam ja. Neki ljudi bi rekli zbog kilaže da je to neophodno, ali to su samo zli jezici, naravno. Ja volim da bude prijatno, da bude vlažnost vazduha velika, a danas sam otkrio potpuno novi sistem hlađenja. M hladi, M izlazi vodena para pa bude prijatno, mogu da ga pomerim bilo gde, bilo kad, i ovo je ovde u mom vlasništvu već. I nema insekata, nema bakterija, nema polena, ja imam alergije, tako da je meni baš mnogo pomogao. I što je jako važno, ima i daljinski. A ja sam naravno danas pozvao pravog profesionalca da im pokaže kako da ga sastavim, kako radi i kako mogu najbolje da ga iskoristim. Sa mnom je danas Ilija iz Agrodila, a ja odoh po konsultaciju kod pravog majstora. Dobro mi došao, Ilija. Kako si? Odlično. Ti si već skoro, Ilija, sastavio ovde, koliko vidim, ovaj ventilator. Hajde, molim te da vidim ja kao amater, ali to je komplikovano previše za mene. Pa, napravljeno je tako da bude što jednostavnije za tebe. Koji su delovi ovo? Ovde imamo, ovo je sud. Dobro. To nam je, naravno, jedan od delova koji ćemo svaki dan koristiti. Na sudu se nalazi čep. Čep ima čak i nepovratni ventil. Tu sipamo vodu, zavrnemo čep. Dozvoli samo da ja volim da vidim sve kako to radi na tanane, da ja posle to umem da uradim. Znači, ovde se nalazi bukvalno kao termosud, jel tako, za vodu, nepovratni ventil. Tako je. Dobro. I samo ga ovde našafimo kada... Da legne. Da legne i u to sipamo vodu, jel tako? Tako je. Dobro. Ovo je poklopac koji ćemo posebno montirati. Onaj deo koji bi inače zahtevao neko petljanje sa žicama i tako dalje, de facto dolazi sklopljen. Aha, dobro. Znači imamo glavu sa komandnim panelom, motor i postulje za ovaj sud. Dobro. Znači za korisnika ostaje samo da sastavi postulje, to je dva šrafa i dve cevi, i da stavi mrežu i propeler. Dobro. Meni ne izgleda to komplikovano. Mogu ja da ti malo asistiram? Da bude mali od palube. Probamo. Dobro. Ovo utaknemo na stub. Dobro. I ovde imamo dva šrafčića da zategnemo. Zategne se to sve. Dobro, ovo je jako jednostavno za sada. To je bilo prosto. Imamo zaštitnu mrežu, naravno. Dobro, da ne bi po prstićima radilo. Čim se okreće, mora da ima zaštitu. Dobro. Ovde imamo s prednje strane, vidiš ovde ovako dva trna, donje i jedan. Aha, to znači da ne možemo da pogrešimo. Tako je. Dobro. Znači, postavimo, evo, dva trna i dole jedan. Šraf. To je kao osigurač za zadnji deo mreže. Zadnji deo da je fiksiran, jeste. Dobro. E sad, ovde na osovini imaju ovaj mali klinčić. Dobro. To su ovo kao dva pina, jel? Jeste, kao pin. A ovde na ventilatoru je naravno napravljeno mesto za njega. Znači, ne mogu ja da pogrešim uopšte. Pazi, ili ćeš staviti kako treba, ili nećeš staviti kako treba. Treća varijanta ne postoji. Ili ćeš staviti kako treba, ili ćeš slomiti. Ne može da se slomi. Odlično. Ovo je super napravljeno, znači možete gunete prste, ovo je tako elastično, tako mekano. Da, ovo je stvarno mekano, nije kao peraje za decu. I imamo šraf koji fiksira propeler. Ovde je navedeno da to ide u kontrasmeru, znači ima čak i obeležen smer u kome treba da zavrne. Jasno. I to je to, što se tiče propelera. Meni ovo sve izgleda jako jednostavno, uopšte nije nauka, to mi se dopada. I ovde imamo osigurače klasične. Jeste, klasične, kao što su videli svi na ovim ventilatorima. Ovde ima jedan mali šrafčić koji je napravljen za neke koji imaju mnogo sitne prste, ja nisam među njima. Istina, evo ispade, čekaj. Odmah ide dole ka zemlji, da. Čekaj, dobro. Uglavnom, i bez njega može, mada kao trebalo bi, znači postavimo u gornji položaj, ovde imamo ovu žabicu, postavimo u gornji položaj. I po tome se ravnamo, ili tako? I evo, zatvorimo sa svih strana. I za ove što imaju sitne prste, a to nismo ni ti, ni ja. Nismo, to ćemo da ostavimo nekome drugom. Hoćeš da ostaviš, dobro. To ćemo da ostavimo nekom drugom. Okej. Sad ide jedan jedini deo koji zahteva malo pažnje. Znači, bukvalno da ne bi nešto deformisali, pa posle ne može ga koristiti. Znači, poklopac od suda. Dobro, čekaj samo sekund da ja pomerim ovde da i naši gledalci vide. Navučite jedan put. Aha, dobro, to je samo crevo se navlači na ovo. Samo crevo, da. I to, čekaj samo malo da vide naši gledalci kako se to navlači. Navlači se, gotovo. Znači, evo ja prvi put to radim pa mi ide od ruke. To je to. I sledeći korak je
Da napunimo sud sa vodom i uključimo u struju. Dobro. Sud je napravljen tako da on ili može da sedne na mesto gde treba, ako ga okrenemo naopako, on jednostavno ne može da nasedne. Znači, ne možemo da pogrešimo faktički nigde od početka do kraja. Tako je. Dobro. On kad stavljamo sedne na svoje mesto... I stavljamo od ozgo poklopac i ovo je sad spremno za upotrebu. Samo struja i voda. Struja i voda. A ukoliko se i vama dopada ovaj ventilator koji je jako jednostavan za sklapanje, idite na sajt shopster.com i ukucajte AgroDeal ili skenirajte onaj mali QR kod koji se nalazi u dnu vašeg ekrana ili nas jednostavno pozovite 011 45 45 400. Naš call centar radi od 8 do 22 sata svih 7 dana u nedelji. Ostalo je samo da sipamo vodu u ovaj ventilator. Da. Dobro. Da vidimo gde se sipa voda i koliko je to komplikovano da se vrati. To je stvar koju ćemo raditi vjerojatno jednom dnevno, otprilike 7-8 sati može da traje tako kada napunimo do kraja. U zavisnosti kako podesiš, koliko vodene pare treba da izađe, znači to definiše vreme rada. I ovo je maksimalno pojednostavljeno. Dobro. Znači odvrneš čep, sipa se voda. Dobro, ne prosipamo okolo, što je super, širok je čep. Ono što je još super, što je ovo napravljeno, jeste da kad zatvoriš čep, on ima taj nepovratni ventil. Nepovratni ventil. I znači, kad ga okreneš... Jasno, on ne curi, ne moramo da brišemo posle parketista. Znači, možemo da sipamo u kupatilo i da šetamo kroz celu kuću dok ne dođemo do ventilata. Jasno, faktički taj ventil dok ne nalegne na svoje mesto tamo, neće početi da curi vodu. Bukvalno ne pušta vodu. Ok, jasno. Dakle, stavimo njegov žleb i stavimo poklopac od ozgo. Tako je. Znači, uključimo prvo brzinu. Dobro. Onda odmah iznad se nalazi dugme za uključivanje sisteme za ulaživanje. A sa donje strane se nalazi potencijometar. Potencijometar, dobro. Jeste koji reguliše protok vodene pare. Ako obrnemo što više na desno, bit će više pare. Tako je. Dobro. Ovde se nalazi jedna lepa indikatorska lampica. Znači, dok ima vode u sudu, ono gori plavom bojom. Kad nema vode u struju, upali se crveno. Crveno znači dosipe prijatelj. Izvoli, sedi da nastavimo. Zanima me ovaj moj ovde. Kakva je razlika prvo između ova dva ventilatora? Sistem funkcionisanja isti. Dobro. Motor, ventilator, sistem generisanja vodene pare isti. Razlikuje se što je ovo model koji malo pruža veći komoditet za korisnika. U smislu da ima daljinski upravljač. Da, preko daljinskog bira sve moguće funkcije i ima ugrađen tajmer. Stepenasti tajmer na po 15 minuta, znači kojim se može regulisati vreme uključenja. Zgodno kad uveče legneš, pa da ne moraš da ustaješ da isključiš. Apsolutno, podržavam svaku vrstu komfora. A reci mi ovako, daljinski, ovde ja imam ga u ruci, on poprilično jednostavno radi. Ovde imamo dugme on-off, tu faktički palimo i gasimo ventilator. Ovdje imamo dugme speed, time određujemo brzinu rada ventilatora. Jedan put prva brzina, sljedeći put kad pritiskaš, ne pritiskaš dva puta, nego samo jedan put. Samo jednom, on digne za stepen više. Imamo tajmer taj koji si rekao, od pola sata do 7,5 sati. Ne, od pola sata do sati i po vremena, znači, ali su na svaki 15 minuta. Na svaki 15 minuta, dobro. Modove rada biramo, mist, to je moja omiljena stvar, da izbacuje vodenu paru, da bude prijatno. I ovde uključujemo da se ono vrti levo-desno ova glava i da hvata celu sobu ili samo da bije u mene, u mom slučaju samo da bije u mene. To je vrlo korisna funkcija, zato što bez obzira što se ovde voda pretvara bukvalno u paru, i dalje stoji preporuka da ventilator, dok ima uključen sistem vlaženja vazduha, a ne bude usmeren direktno na neki laptop ili štampač ili nešto od elektronskih instrumenta. Da, dobro, jasno, nego bolje na mene, tako, ja se apsolutno slažem. A ukoliko se i vama dopao ovaj ventilator sa daljinskim ili onaj tamo bez daljinskog upravljača, idite na shopster.com, ukucajte AgroDeal ili skenirajte onaj mali QR kod koji se nalazi u dnu vaših ekrana ili nas jednostavno pozovite 011 45 45 400 i kažite bili Ilija i Nikoli pričali o ventilatoru. Reci mi ovako, Ilija, spomenuo si jedan zdravstveni efekat ovog ventilatora sa parom. Ja recimo imam alergije u proleće i u jesen, pa da vidim kako će tu meni da pomogne ovaj AgroDeal ventilator. Pa, ajde da se vratimo na priču o klimi. Znači, imamo klasičan split sistem. Imamo spoljnu jedinicu, imamo unutrašnju jedinicu. I sad, ona unutrašnja jedinica, realno kad pogledaš, znači,
to mu dođe kao neki rasadnik, inkubator. Što za viruse, što za bakterije, čak i za plesni i za polet. Zašto? Zato što se nalazi jedan zatvoreni prostor, idealna temperatura je 24 do 30 stepeni, povećana vlažnost vazduha, znači dao si mu sve moguće uslove da se lepo raste, buja i tako dalje. A sa druge strane, ventilator, on jeste da recirkuliše vazduh u prostoriji, ali ova je vodena para na ovom nivou raspršenosti čestica. Znači sve što se nalazi od krupnijih čestica, naravno da se voda lepi za njih i one padaju. To je ista stvar kao kad padne kiša, padne i nivo polena. Jeste. Tako je. Kod mene u kraju na Zvezdari, pogotovo ko padne. Ko živi u gradskim sredinama, znači normalno leti kad padne kiša, uvek nam na kolima ostaje one fleke, zašto što pokupi svu prašinu na sebe i jasno. Nažalost onda opet posao oko pranja. Znači, u stvari, hoćeš da mi kažeš da ću mnogo lepše spavati u proleći i u kasnu jesen sa ovim ventilatorom u kući? U suštini, da ti kažem, on je napravljen da radi dugo. On nije napravljen da radi 10-15 minuta i da tebi bude super. On je napravljen da tebi vrti ceo dan. Zato i radi 7,5-8 sati. Dobro. I znači, on može da radi sa faktički sa ovim rezervoarom vode do 8 sati, do 8 tako? Sati. Znači, neophodno je da jednom ili dva puta dolijemo vodu u toku dana. Lampica će da svetli kad bude trebalo crveno da blinka. I ono što je super, ventilator ima svoj motor koji rotira da može da zahvati sve uglove sobe, da izokrene i osveži vazduh. Kako god da ti odgovara. I ono što je važno ovde, ovo mi se dopada da je ovo faktički kao magla vodena, znači ne pada ništa da ostane vlažno po podu, da moram ja posle da brišem i ovo. Iskreno ti kažem, mene si već kupio, pogotovo što ja već vidim primjer, imam ogromnu terasu i volim da sedim na terasi. Verujem da ovo može i na terasi da mi pomogu. U ovoj celoj skalameri ima jedna stvar o kojoj baš ni proizvođač nije hteo da mnogo priče i da talasa o tom. Vidiš, ovde je sistem magljenja sasvim nov. Mislim, to ne znači da ovaj uređaj koji mi nudimo danas ljudima, znači, on već ima neki svoj životni vek u Srbiji. To smo mi probali prošle sezone, pustili u prodaju. Ispostavilo se da je dobro, da nema reklamacija, da je visok stepen pouzdanosti uređaja. Ali, sa druge strane, ovaj uređaj koristi sasvim drugačiji sistem disperzije vode. Vidiš, ovo je napravljeno za mene i za tebe, ne moramo budemo mašinci, elektroinženjeri, ne znam ni ja šta. Ali ovde čovek kad je pravio, razmislio je o jednoj vrlo krucijalnoj stvari. Struja s jedne strane, voda s druge strane. One nemaju dodirnih tačaka. Dodirnih tačaka, što je jako važno. To je izuzetno važno za bezbednost upotrebe. Zašto je ovako fina magla? Nema pumpe, nema visoko pritiska, nema pucanja creva, stradaju ventilit. Nema. Ovde je ultrazvučno razbijanje vode. Svi ovakvi uređaji pravaju se u smislu da se projektuju po kapacitetu, po potrošnji vode, po ventilatoru. Prave se tako da de facto rade neku razliku u temperaturi ambijenta i to ko može da rashladi. Ti 10 do 15 kvadrata treba, recimo, radio veličine 15 minuta da radi pod punim protokom vode, da osetite prvi efekat. Za razliku od klima uređaja, a došli smo i u tu situaciju da se i o tome razmišlja. Znaš, u tvom automobilu, kad ideš u julskim danima i voziš, svi su ti preporučuju da je držiš malo očkrinut prozor. Tako je i da temperatura bude 4-5 stepeni razlike. Upravo o tome se radi. Što kod mene, da te ne lažem, nije nikad. Nije slučaj, da. Da, kod mene uvijek na 18, fiksno. Tako da. Ali to nije zdravo za nas. Hvala ti, Ilija, puno što si došao i što si mi razjasnio neke stvari. Iskreno mi se jako dopalo, ovo je bukvalno nosim kući. A ukoliko i vi želite da imate ovakav ventilator kod kuće, pozovite nas 011 45 45 400 ili skenirajte mali QR kod koji se nalazi u dnu vaših ekrana ili jednostavno idite na naš sajt shopster.com i ukucajte AgroDeal ventilator. Hvala ti još jednom. Hvala i tebi. Dođi mi ponovo. Ovako korisne, jednostavne, a korisne stvari su uvek dobrodošle. Da donesem već. Za mene možeš slobodno. Hvala ti. Važi, pozdrav.